U redu je analiza, hvala vam. Ovako je danas bilo na punktu saobraćajne policije kod tvrđave Kale. Policijska patrola je kontrolisala učesnike u saobraćaju u prvoj ovogodišnjoj centralnoj akciji pojačane kontrole. Saobraćajna policija policijske uprave u Pirotu sprovodi prvu centralnu akciju pojačane kontrole učesnika u saobraćaju, usmerenu na otkrivanje prekršaja, nepoštovanja ograničenja brzine kretanja vozila, upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, nekorišćenja sigurnosnog pojasa u toku vožnje, nepropisnog prevoza dece, kao i ostalih prekršaja kojima se ugrožava bezbednost učesnika u saobraćaju. U praksi se pokazalo da su najčešći prekršaji u saobraćaju nekorišćenje sigurnosnog pojasa, nepropisno korišćenje mobilnih telefona i upravljanje vozilima pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Ono što predstoji su državni praznik Sretenje i verski praznik Sveti Trifun, u Pirotu poznat kao Zrezoja. Iz policije apeluju da učesnici u saobraćaju tih dana pokažu dodatnu odgovornost. Zbog obeležavanja Dana državnosti, tokom neradnih dana očekuje se pojačan intenzitet saobraćaja. Imajući u vidu i povoljne vremenske uslove i visoke temperature, na putevima se očekuje veći broj mopeda i motocikala. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise, a vozačima mopeda i motocikala skrećemo pažnju da i pored poštovanja saobraćajnih propisa koriste zaštitnu kacigu i drugu zaštitnu opremu. Ovaj apel treba ozbiljno shvatiti. Prema podacima saobraćajne policije u Pirotu, samo tokom prošle nedelje registrovano je 6 saobraćajnih nezgoda u kojima je bilo i povređenih. Ako svi budemo odgovorni, rizik od saobraćajnih nezgoda biće sveden na minimum, a saobraćajna policija neće morati da primenjuje zakonom predviđene kaznene mere.